Ćao ljudi, ja sam Lodijek Felix Bundel i sad ću da vam pokažem moju hotelsku sobu na Jahorini. Ovo je naša soba. Pogledajte kako imam ovaj zanimljiv za kačanje jakni i ovo je ta soba. A da vam pokažem jednu dobru poru, pogledajte ovo. Vidite ovo je ovdje TV. Vi mislite da je on zakačen. To ćete ovamo da vam pokažem nešto. Da je zakačen tamo poru, pogledajte ovo. Zapravo stoji na zidu. Imamo čak i sliku Jelena ovdje.